Znaš, Miloš, Aleksić sa kanala Team M Balkans i ja igramo deathmatch. Radi se o Array 51, znači igramo nas dvojica, ali ušao nam još jedan lik, nema veze. Mi ćemo ga koknuti sad. Lik ima minigun. Aha, i ja sam našao minigun. Ja nisam. Ej, jesam. Sad polako. Evo ga minigun. Hoću vajati protiv njega. Ajde, moram. Jesi ti zeleno zatvoren ili zeleno otvorena boja? Lik je zeleno, sad si ti kod tog lik, ispod, iznad, ne znam. Ne znam koja sam boja, vidim belo se, znaš. What? Inače, ovo vam dobite, gore imate rup, dole sledeći heli. Ovo je malo jedna misija, ovdje se dolazi po... E, kako, a, sam malo tebe, neka. Evo. E to, ubili smo ga. E, kako lik zna da izbegne minigun jebim ti život. Te, de, de, ko puca? Ima ti na mene pucati. Otišao lik. E, ja sam te ubio, nije otišao. A nije otišao. Yes, a nije. Nije otišao, e. Evo ga dole ispod mene, čovječe. Ne, ubi ga, ubi ga. E, sad nova runda, nova runda. E, ovo nije dobro. Idemo nova runda. On se zove Terminator, evo ga pored mene čovječe, na meni. Ubi, ubi, ubi. Pucaj. To, pobjeda. To, cajmo. Jesi ti dole u ovome... Ubio sam ga, jesam. Krugu. Jesam, ali imam malo health. Ja isto imam malo, idem da nađe pancir. A rok, ne li? Ja imam baš malo, jedan metak i gotovo što. Pa i ja, isto, ide da nađem samo... E, našao sam pancir. Ima dosta Srba jebo, to ovdje je pola servera Srbi. E, pa samo smo ti ja i ostan. E, ajde sad ja i ti. Rokamo se, dok ne uđe sljedeći. A ti imaš minigun, jel? Nema, nema, sad imam samo one puškice. I pancir. E, ja nemam ni, ni to. Ovo ti imaš ja pušu. Hoću te ubiti, hoću te ubiti. Oooo, sad sam dobio pušku. Ima malo, sad je i pancir i... What? Kako? Kjevo ti je tebe pravo glavu spići i... Sve ne ovo. Hakleru jedna. Nisam pre stvarno, vidit ćeš kada bude moj gameplay, nisam stvarno. Šalim se, javno. Stani, sad sam se izgubio, ne mogu da nađem. Idem, nema više za pancira, potrošio sam. Nema, nema više pancira. Ne znam gdje se nalazi energija. Jao, vrata. E, ovdje kad ubiješ nekog, onda ti dobijaš njegovo oružje. Aha. Ubio sam ja muljeta. Ušao kod dvojica, ušao... Evo ja i ti. Evo ja sam za tebe. Evo za poci. Uzeo sam. Ajde vam. Uzi vam. Če je mujke? Vidio, šta je ovo pancir? Što se vrtiš ovako krug, ajmo, ajmo vam. Vidim da su. Ja i ti igramo lika iz GTA. Evo, a ne, oni su ispod nas. Mi idemo, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, mujke, mujke. Gotove, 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 toho. Nisam. Evo energije. Jao, Lukas, hrnata, me sjebo sa miliganom. Evo, tu je, vidim ga na mapi. Au, bit će ovo jebena. Timo, ko će da pobedi ovo? Zropa sam, ubio sam Luku i stoji tu. Sa miliganom? Ne, da, ne znam šta on imao, mora ja sam ga roknuo. Evo ga opet, evo ga opet, idiot. Evo vidim vas, vidim se, ga rokao, ga rokao, ga rokao, ga rokao, ga rokao. Rok, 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 r
Ali skinao sam mu health, ima malo, 2 metra. Sad će doći po njega. Idem po panciju. U ovom nema trčanja, zaborav. Idiot se sakrio negdje, ne mogu da ga nađe. Pa ja se pretim u krugu, joj. E, ima Global War poslije, ako hoćeš. Aha. GV. To je nešto jače. Ne mogu... Da, tu su likovi. A, ne mo... A, to si ti! To si ti! Zagata sam ja, ali ne znam da si ti. Sačka, ten je lik, negdje se sakrio, majko. Ušao u cijeg. U otvor ventilaciju. A ova vrata ne mogu da se otvore. Evo ga dole, evo. A ne, ono je minigun. Jo, ovo je jedno minigun, a to je. Ajde uzemo. Ovdje je CJ krao jetpack. Ova baza je veoma zabavna. Aha, sada je. Uzeo sam, jesi ti uzeo? Uzeo sam. E, dobro je. Idemo sad, ja i ti da pobijemo sve ostale dok ne bude sljedeća runda. Znači to je to, nadam se da ste uživali, ako vam se video video ostavite like, ako hoćete još ovakvih ostavite komentar. To je to. Ćao.